Fuck off, man. Ja sam mu rekao na telefon, neće sam kupiti. Ne. Pa ti si od istine. Vidite koja je djeteta stjela, a? Ovdje nije kupljeno možda jedno 3-4 godine. Ni budalu, ni budalu jebi, ni kuću ne, valja, a valja nam nabos sve ovako. Nek smo mi na okupu ovako lijepa atmosfera, lijepa priča. Meni je Mare, draga, Jalija. Ma, nisi. Fini ste, Bogan. Sad nikako draža ko ti men. Evo. Jes, Bogan. E, hvala ti to. Ja ti rekao. Pričali smo, ti se odmaraj u hladu. Tebi sam neki ljuske neću. Tebi ne dam ništa, ti sam nadgledaj. Pa ja, imam ovdje. Priče iz naroda, danas u Božićima, kupimo sjeno. Aj majko, moja mila. Ma da je 100 poslova, da mi nije idemo u akciju. Kako bi ja... Gdje si, Alija? Evo me, šta ima? Kako ti? Šta ima, Alija? Vrućini. Evo, naoružali smo se, Alija. Znači, gledaj, dovolio sam dvoje. Koji slomi, mala, znači, vrijedna ekipa. A more, Jesse Bona, da je 100 poslova, majka mu stara. Šta ima? Ti dobro, Jesse, kakva si? Onako. Jesi mi bolji? Ma jedan malo. A? Što malo? Ko? Neću ja sjet, mlad momak. Program. Pa more, draga, jes, pa št... kako ja tako moram mislit na te? Ne mreš ti kupi sjena. Nećeš ako ti iđe s vilama koga da niješ ganjat? Neću. Da nije šta skrivi oko? Ma skrivi jebi ga vamo. Otišao u Sarajevo, obećao čovjeku. Bilo je svašta, svako kurca. E tu, a? Izvini. Ali evo ima jedna mala vrijedna ekipa. E? Došli smo Ali, evo pomoć da pokupimo kod tebe ovdje. Ko bilo. Ja ne znam što nema izložina. Ja sam se naoružao s grabljama. Pa ja s dvoje imam, grablje sam ja se naoružao. Ja imam grablje. Ja sam jamio dvoje. Ima i viljuške. E. Ima i vilje. Jesu loštrene? Jesu. Mogu li bost? Mogu. Mogu, a? Aha. Ja, jesu. Ja to imam. Kako sam došla ovdje? Pa, jako, kad si bila mlado. Ma, kad sam staro. Kurac, moraš raditi. Sve si ovo ti kupla sama? Sve sama, nikog nema ni od pokoja. Nemoj me zezati. Oš ti šta slatko? Pa, hoće kasnije, poslu. On je sad na poslu. A pa. Šta kažeš? Sama pokupiš ovo? Sama ja ovo sve pokupim. Ajde doli vidi. Niše puta, pa švit nive kolika je. A. Na bogat. A čime si vozila? Na leđima i na rukama. U sepetu? U sepetu, jel? Pa sveži. A, bolje. Na ramak ih donesi vam. Imala sam je ovaca bolan. Pa turski sjest, što se kaže, za kurbana ja to šedla sam. Ja, pričala sam. Aldi Kariću. I ovim što su taktiste. Sebeta njegova mati. Jesu li bile masne? Jesu, Boga mi, da ti znaš kako sam ja radila. Ja ti, aj, ostala sam da ja pomogni. Pa ja. Nisam ja, u barju dolu.
A? Upadu dole. Skroz? Pa izaći. Skroz dole? Skroz. Pa čime si vozila pa, sve? Voda alat. Ima nunde. Alat na leđa? Nema. Na leđa ja. Jajde. Vako ko ja. Pa to nisam, to ja. Pa trebao ja da uvijek meni. Uvijek. Od njega zajmi, drugo me vrati. A nikad nisam naplatila. Da sam došla do mraka. Pa vrati to, dragi Bog. Pa dao mi je. Tako je, vrati. Dao mi je. Vrati i dan, to, dan davi. Jest, jest. Nisam ja gucom vrata zatvorala, niđe. Pa ja. Lijepo je. Pitaj koga god hoćeš ovdje po selu, pitaj dolje po lužnama, pa što biti. Biće još kako ljepše. Kako sam ja? Biće još ljepše sad kad pokupimo. Sijeno ovu. Jel da je? Bidu što je dobro. A bude životinja. Ovo je pitomno. Ovo je pitomno svake godine kosi, kurac. Ja, dobro, lijepo. A, izuj se mali moj. Pa, tebi koliko bili. Valja nabost danas šta? Valja nabost šta danas? Jebi ti budalu, ni budalu jebi, ni kući voli. Ne, valja, ali valja nam nabost šta ovako? Ne mogu ja kako sam sakata, jebat će me po nozi, meni više nema stat na nog. A ti si sadivala, jel ono? Jel pa ja. Ti si sadivala na pas, jel? Pa bila i pojata ob... Pa je vorio gazda kad je bio kod kući. Aha. Kartio drugom, sebe jebavu. Ti znam ja to vola. Ko je vragu stao u kraj. A vidi mare danas spremi. Dođe mašina. Pa, bilo i onda kurac i se navalja plati izuće. Ja, i onda se je balirala, ali bilo malo sporije. Pa ja sam bolan 9 godina ušik plela. Čuj. I dvoje djece gojila. A to ja. A. 7 sati i ja sam u skriž došla. Puna žaka, preje, valja tuple. I kostime, i suknje, i sve koje bogove, bluze. Joj, jezga u car. Evo mu moj Bog da će ispoći, jer tako ne duje meni. Joj, jezga u cacarlo. Jezga u cicilo more. Jezga u cicilo. A? Jesu ti to. Ja sam ovo. Hoćeš mi dati tu kemriju? Pa, a, kome ću dati? Šta je ovo? Ništa izradi sam na... Ovo neka. Ali ja jedan poslavljaj. A neka me na suncu malo ovdje, nek pocrnim pa, ko... Pa, pocrni. Ja pocrnim jebetan. Vidi, gledaj boje, Mare. Gledaj. Hej. I ti si bolna. Ha, još bolna sam džuglja. Ja, ali eto si, do, hvala Bog, dobro si. Dobro si izvukla, ha? Ma jebena boli. Eto boja došla, nema. Ja kažem nemaš ti, šta? Pa nemam pičku, mače. Pa je dobro. Ti bako, da. Jel ti moj Bog? Ja. Jel ti steže lastika ove čarape? Ovo je, ha? Jaka ti lastika, Mare. Jes. Moraš to, bolje ti je. Pa rastegnut će se, jebi ga, dok ga dva put operim, evo ga, neće ga mećat u mašinu. Ma ja. Šta nam je sa šljivama? O, šljive su kasno još. A? Ujebaće. Biće dosta šljive, jel' li? Ma, hajde, vidi, bolam, kolike su dosad. Ko će brat, Mare? Voljava, Mare, ćemo brat. Mare, budalata. Pa, mali, makanti. Evo, vidi kako smo došli. Ima. Ekipa. Ima, imaju kace, sve pripravljene. Sad ću jednog mladića zovnit, kasnije da je svi operi. Ja perim. A ja? Ja ne mećem ništa u rakiju. Čuj. Ona za lijeka. A, aha. Fino, fino. Svaka čast, Mare. Ja naberem sama bitone. Alija, gdje se sakri, od dole. Odi dole, evo ih hladi ovdje, odi dole. Odi kod Mare naše malo, odi. Hoćeš ti isto lići. Ma kakav on nek trenira, Mare, pusti ga. Ma nek jebem, a nek trenira, neđe drugu. Šta ću ja trenirat, Mare? A? Evo nek sjedne, ba, mora on, nek sjedne Alija. Evo ja ću ovako. Sjedni Ali, on mora ovako. Ti sjedi. A? Ti sjedi, dadi ljudi. Evo Ali ovo. Eto, dosta nam, nemoj više. Pusti, sjedi, ne mora on sjedi.
Neće on, ne voli on skemlije. Volit će Boga mi, kad stanu noge boli. Ali to je sam imao filmovima. Sam mlad. Više sam načupala travi. Jel? Pitaj Ali. Ma nema, ma, vrijedna mala, ali vrijedna ekipa. Sad ćemo mi ovo satrat sijena, mare. Na jasko buda, muralija preživit pa. Neće ocijena, ovce će preživit. Gdje mi je, ajde. Ene, gore. Ona nam je vanjski saradnik. Hoćemo li kavu? Ne. Pravit će. Poslije. Pravit će dok šta odradimo. Da odradimo šta, sad će mašina. Pa pitam tebe. Morat ćemo prvo ugorit će. Što se to zarumenio ti? A Boga ti, šta je pokosio, nije se ni zarumenio. Ma folira, bola. Ma ne folira, Boga mi je pokosio. Ma folira, mašini, da. Ne, muluske, ne mere, dozna se kolika je krčev na gori. Ali nije ravno pocrnio, znači bježuje po hladu. Pa je skurac. Eto ti ga dorsa, ba ide, odah kupovat šta djeci. Pa dok djecu namjeri, dok majku namjeri. Boga mi ti ova kaže, mi čini da on nešto našao u sebi. On mi počesto mi bježi dole po fojnici. Ma slabo, Mare. Mare, neće, Mare, gledaj van, nikom. Mare. Mi čini on to meni nešto, neće ne, reći. Šepa je. Neće seljaka nikom. Šepa. Nešto mi je sumnjičav. Ne znam šta se dešava. Pa ako lijep je, pa more. A. Sredi se. Tražim ovako koja hoće da radi, koji ja ovako, isto. Jel. Mare, sredi se tip top, ti to nisi mešćini. On se to kući slike ti se, na perfemiše se. Baš moj bili mi izgubili. Ja kažem svoj mali, aj nas vozi kući, a nekom traži druga kola. Pitaj ga. Jel bio izlaz? Jest. Malo, a? Jest. Jel je mene zafrkavalo auto, ja nisam mogu. Ali evo a? Kod je treba palio? Je, šuti. Valja neću biti na belaju kad krenim. Niša. Ali eto, ja sam taki, ja krenim, šta ću. Nije neki jama ja. Belaja, ali zna zeza, znaš. Mislim, zna se desi da neće. Si nešto baš suzuka. Juče smo bili za nekim drugim poslom, mi smo odli. Ali ja, koliko imamo sjena? Bo imamo. Opet. Ima. Pa dobro, nećemo sve ovo vamo kupiti. Pa kom to samo ono anama strano? Ovo sve ovamo, jel? Ovo. Ma nije to bolam. Ima puno, pitaj njega koliko je pokosio. Nešto ne valja, travi, znaš, sjena. Vidio sam tu, malo. Vidio sam tu. Imam odavde sad. Kad sam vidio, ja ga nazvao, šta si Jesse, evo, kaže... Pitaj Aliju da bi ja sve pokupio sam. Ovo. Ma kurac ovo, da izvini, to je obrazovo. Znači Ibaru, dole, šta si rekla, spominjala? Vamo. Pa ja iza kući. Što se zove vinograd, ušljive. Ja sam mi mrzela, Bože, sad ću ovaj ne mereš. Ja sam da vidim još ovo. Završila koja se prikrenila. Pitaj ti, ali je, kako sam ja radila. Sad ću, ja. Hajde provjeri. To on si ne Balirka, jel? Sad, evo, moraš čekat, organizovati mašinu. Mm-hmm. Znaš kako, i sad su i ovi kombajni, moraš i ganjat, Mare. Ma, znam, trčat sinu. Za njima, još isto zec, za zecom. A? A ja bi bome sama. Neka sve krva bi, brata mene, zaštiti ošljiva. A ja ću, kaže, ani Mare, donit. Ti si nejača, vego ja, kažem. A ja. Jeste, a dobro, šta ćeš? Ne može da se nadošu posred. Ja. Opet čovjek onaj, kad se sjeti šta je sve uradio, mislim ti, evo. Pa ja i ona, smo posvonuo spet rakiju. Nema mi je otišao na posao. A ja, ne može se čekat. Ne mora se čekat, oni lijepljeni uzmemo, jadna. Jel ga ona lijepi, jel ja i tako to. I valja razladiti, ja liči dol na ošnjak vodu doni, na obramenci. Ovdje sad kad boli, nikoga nema. Ti ja govorim, ali da sad jemo. A nije budala, pa valja ga po zimi jebavat, ne slazi kući. Saši kad dođe mašina, sve u kocke budi. Jel da znam? Ja. Pa ispadalo je ovdje, pa ja kažem ovim dol što vozi.
Fino se osušilo sjeno. Ma ja što je. Baš je lijepo. Ja bi se osušio da sam... Miri, i miriš je. Ti tako lišije. A da vidiš šta je uradio dana, čovjek. Dva dana. Ovolikiji čovjek, ja. Ne da mu više ništa. Što? Eto, kad hoće ratnorku, pritjedat. Pa šta će biti od tebe po stare dane? Valja se bori s bolestim, valja se bori s djecom, valja se bori s majkom. Pa ja slušaj, ja gažem, slušaj Maru, lezi u hlad. Ne mogu. Ješ, malo vidi, vas mokaj bolan, pusti. To ti vidio njega kad mašinu goni. Djeca na sama, jebi ti nju i majku. Idemo u zemske kad završim. Idemo. Ha? Bog da. Kamermane. Kamermane, valja ti grabit poslije. Snimi koji kadari, grabi se pripad. Nema ovdje džaba svjet. Gdje si kamerman? Snimi. Kaže, Mara, pitamo sjen. O, nema pitomnje. Ha? Nema pitomnje. Sve ti nema, sad možda. Hajde da sebi u gepek na bakan vidio ću ruč. Alija, vidiš da se može i raditi snimit malo. Ovo je ljepota, Boga. Normalno veselije mi raditi. Jesi vidi? A sam ja ne znam da stanim. Ja kad sam sam, ja ne znam šta. E, ali... Ja sam bio u goloj vodi, ujutru. Ja. Pa eto iznijeli smo odozdu. Eto imamo još tamo vam malo. Imamo još dole. Ićemo mi onda kasnije gore u onoj kući. Ima svukno 4-5 uluma sijena. Ima, jel da? Pa ja. Izbalirat ćemo kasnije. Izbalirat. Pa ja. Sad iznosimo na vanka. Pripremamo. Na vanka. Evo ko je poželio se sijena. Kad drugi put budemo cijeli bujrom, nek dođi. Jel ali? Jes. Mi... A tu, e, vidi ovo čovječe, daj sad, nemaš kamera dočara. Kako tu miriše čovječe? Ha? Da ova tako miriše tamo. Oj, pa dobro, planinsko ovo, znaš, primijeti se, baš. Onaj, ali lijepo se, lijepo se. Malo iznijeti, ne mere balirka, ono, kraj kamena. Uvodi vam dolo, ja zgrnu vam. Pa ima snage u nama, ba, Alija. Da ne bude došli sam Alija. Hoćemo te snimit, Alija, naštimali. Došli ste snimit, Alija, ne radiš, Alija. Alija neće radit. Vidi kako Alija hoće da radi. Kad si mi rekao onaj, kad si mi rekao stvarno da i Mare bila ono na telefon. Kaže Mare, kaže pomoć ja, kaže Ali. Ona ja kažem ti. Sebi, pa znam da ne smije, znači kažem sebi da je 1000 poslova, znači od odvojit koji sat. Eto. Zato kad budeš ti kupio, pokosio. E, tako, zajednički, more. Nadani, najavi. Pa more, sve zajednički. Ja stižemo. Nije problem, nikak. Ali onaj, dosta si pripremio, stvarno dosta. Ne bi ti, ovo bi ti sam, stvarno onaj. Nekog imam još evo vam jedna iza njivica, ima gore ono još malo pripremio. Sam bi se premorio, inako si pokosio i svašta, i sve si pripremio. Pa znam da sam ovo njeno, sam kosio. Ja. Ali onaj, mogu kazati da ćemo dobre znojke baciti, ali korisno, zdravo je Alija. Alija, zdravo je, e. Meni je bitno, odmah stane znoji kad mi je došlo pojačanje. Alija, odmah trbušnjaci. Kad mi je došlo pojačanje, jako mi znoji. A? Kad meni pojačanje dođe, ja se ne znoji. Hoćemo li ovo gore? Ma ja, daj ti ovo, sad zdravo. Sad je već nogom, lijepo, nije li... Kada nam se ovo? A, kosti ili se opala, Alija? Kosti ako bude, ako mogu. Zavisi od sezone. Ja. Ako bude kiše, jel? Ako bude kiše, bit će ostane. Ako ne bude kiše, slabo. Ok, nije viška. Vidiš, malo je frizura. Ne vidiš samo da smo u hladovini. malo je frizura, e. Yes, malo je frizura, dođe do izražaja. Cavi. Kamermane, pa gdje si ti bio cijelo vrdo smo pokupili? Paz da te traktor udari. A mila majko, ne svidimo li je? Ide, ide, ide.
ide, ide! Kako reče da ima 50 pala sina, metala? Ava, prvo je. Bravo. Morat će zalirat, pa onda ne znam šta će morat, ćemo da direkt toga ne sponda on uđe. Evo, mare, ostale, joj. Majko, to me se grije. Nije. Neka, hvala Bogu. A? Evo i djeme moga mi su. Jest. Povrtat, šta? Ma idol će se riješiti pokupiti. A ja, ako ne bi. Ima dosta ovdje kod vas sina travi. O, pa ima vinogra, Bog te ubio. Šta će s njega? Pa pomalo košit ćemo svake sedmice. Ja. Pokošit ćemo svake sedmice jednu njivu, a? A, meni svake jefte bolan. Ima drugi poslova. Ja. Ok. A sjeno sine mora se kupiti. Pa možda će se i samo pokupit, Mare. A samo ništa ne radi. A neće? Neće, mašina jebi.